čovjek i pozdrav svima. Danas ćemo pokušati da damo neke zaključne napomene i da sumiramo priču o Andrićevim znakovima pored puta. Govoriti o Nobelovcu nije uvek lako ni jednostavno, ali uvek lepo. Zašto kažem da nije uvek lako ni jednostavno govoriti o njemu? Zato što, kao što smo i vidjeli tumačeći zapise iz njegove knjige, pisac je često bio kontradiktoran i paradoksalan i mi smo se kretali na jednom nesigurnom tlu, po klizavoj podlozi i bili smo u opasnosti da na pogrešan način vidimo, tumačimo i razumemo znakove koje nam je ostavio amanet. Andrić je čovek i pisac bogatog životnog iskustva, bio je izuzetan psiholog. On je neko ko je čoveka dobro upoznao, koji je zašao u najdublje pore njegovog bića i koji je primetio i opisao sve pukotine u njegovom životu. Stoga govoriti o doživljaju čoveka i sveta koji je sam imao nije jednostavno i potrebno je biti veoma oprezan kako ne bismo pali u zamku da njegov doživljaj opišemo isključivo, tako reći, ružnim ili lepim epitetima, već moramo da imamo na umu da je potrebno biti pronicljiv, analitičan, objektivan, ali da je veoma važno biti strpljiv kako bismo došli do suštine i do istine o tome na koji način Andrić vidi i doživljava čoveka i svet. Naime, Andrić svet vidi kao tamnicu i čoveka kao neprijatelja drugog čoveka i zaključili smo iz njegovih zapisa da je njemu egzistencija predstavljala često muku i napor, ali sa druge strane Andrić nas opominje da je život splet neobičnih okolnosti, da je sam život čudo, da je postojanje nešto predivno i da postoje različite lepote koje je potrebno upoznati i na koje je neophodno obratiti pažnju u životu. Dakle, Andrića ne možemo sagledati strogo, naučno i objektivno, već je potrebno da ga osetimo, a to nije teško jer je Andrić na jedan poseban način, jednim običnim jezikom uspeo da kaže univerzalne tajne, da nam prenese istine i odgovore na pitanja do koja svako od nas od pamtiveka traga. Dakle, ono što nam on ostavlja u amanet jesu saveti koji bi glasili da uvek iznad svega treba da budemo ljudi, da je neophodno živeti i boriti se, da ćemo često padati, spoticati se, nailaziti na različite prepreke, da ćemo imati nedaće, probleme, da će nas mučiti nesanica, ali da iza svega toga stoji jedna energija i sila koja nas neće nikada ostaviti, da postoji put, da je potrebno pronaći one prave znakove koje ćemo pratiti i koji će nas odvesti u jedan lepši i bolji život. Dakle, svet i život su splet svetla i tame i lepog i dobrog i bede i bogatstva, a na nama je da pronađemo na koji način da sve to izbalansiramo i da život zapravo napravimo harmoničnim i da u njemu i uživamo. Jedan od meni najdražih zapisa koji govori o Andrićevom doživljaju sveta glasi ovako i sa njime ćemo za sada završiti priču o Andrićevim znakovima pored puta. Dakle, ja sam ponekad silazio u ponore za koje ne nalazim imena ni hrabrosti da ih opišem. I patio sam. Niko ne zna i ne sluti koliko presilaženja u ponoru i po izlasku iz njega. Ne znam zašto ni čemu sva ta patnja. Kome treba ovaj bol za koji ne nalazim nikakva objašnjenja. I sve neka je prosto, samo da jednog dana ne ostanem zauvek u nekom od tih ponora. Dakle, čitajmo Andrića, obratimo pažnju na znakove pored puta. Andrić je čovek i pisac od kojeg je zaista moguće mnogo naučiti i on je neko ko nam je zaista
potreban, njegovo stvaralaštvo nudi nam znakove koji su nam preko potrebni u našem životu. Ukoliko ste zainteresovani da pratite i dalje nova videa i da dobijate obaveštenja o novim temama, možete da se prijavite na kanal. U opisu videa imate i linkove društvenih mreža, tako da me možete pronaći i tamo i nadam se da ćemo se i dalje družiti. Hvala vam svima na pažnji i vidimo se u jednom od narednih videa. Pozdrav!